Pitanje sklanjanja pasa lutalica sa ulica u Srbiji trebalo bi da bude rešeno na višim instancama. Međutim, do tada, šta mi kao pojedinac možemo da učinimo da se ne nađemo u neprijatnoj situaciji ili kako da se odbranimo od eventualnog napadača, a da životinju ne povredimo? Naravno, broj jedan je izbjegavati mesta gde se nalaze psi lutalice, ako govorimo o lutalicama. Truditi se koliko god je to moguće da budemo koncentrisani kad prolazimo pored njih, kad smo jednostavno u prilici da ne možemo da ih zaobiđemo. I po mogućstvu odrediti koja je to životinja koja se prva sprema za napad. Možda će zvučati malo neozbiljno ako kažem da ljudi koji naiđu na pse za koje su već utvrdili da će ih napasti, spuste u malo neki niži položaj od normalnog stajaćeg položaja i da pokažu zube. Pokazivanje zuba je jedan od načina da pokažete da ste vi agresivni. E sad, ako se osoba uplaši, od toga naravno nema ništa. Jedan od načina je još da, mojih saveta je nešto što pali, čemu ja svoju decu i svoju suprugu savjetujem, je da počnu da viču glasno, da se što je moguće više približi tim životinjama, naravno ne toliko brzo da ih ne bi provocirali da ih napadnu, ali da u tom trenutku pokažu da se ne plaše. Zato što čopor obično napada životinju koja je slaba i koja se okreće i podavije red. Oni biraju upravo najslabiju osobu, kao što bi izabrali najslabiju jedinku iz nekog čopora i napadaju. Na taj način oni šalju poruku, ovo je naša teritorija, nemoj da ugrožavaš ono sa čim mi raspolažemo, odnosno resurse, bilo da se radi o hrani ili se radi o jedinkama koje su spremne za paranje. Oni ne prave razliku da li smo mi ljudi ili smo neka druga vrsta životinja, oni nas doživljavaju kao životinje koje hodaju na dve noge. E sad, to što mi ne lajemo ili ne režimo, ne znači, naravno, ne znači da to ne možemo da uradimo, ali oni to eksploatišu. Često čujemo savete, ne znam, nosi kamen, pa baci kamen, pa nosi viršu, recimo, znam i takve slučajeve. Šta od toga zaista može da pomogne, a šta može da i odmogne čak? Pa, mislim da su to više urbane priče. Ja bih voleo da čujem ili da vidim neku statistiku koja kaže da viršla rešava problem. To je trenutak. Vi možda bacite viršlu, neki od članova čopora će se zainteresovati za to kao hranu, ali oni koji su namerili da vas napadu, oni vas napadaju. Tu nema dvojbe. Što se kamena tiče, nekog štapa ili nečega, to, nažalost, može kratkotrajno da reši problem. Jedan od načina je nošenje nekih sirena sa jakim zvukom, onda prskalica sa određenim mirisom, možda čak i one male pepper spray dozere. Ali to su sve neke stvari o kojima ljudi razmišljaju. Sad ja polazim u pozorište i razmišljam o tome da li ću da ponesem svoju pištaljku sa sobom ili sirenu ili, ne znam, pepper spray. Izbjegavati situacije u kojima postoje mogućnost, to je savjet broj 1. Potruditi se koliko god je moguće da, ukoliko već predosećate situaciju u kojoj će vas napasti konkretno lutalice, da se polako povučete unazad ukoliko nemate hrabrosti da nastupite prema njima. I to bi otprilike bilo sve, nažalost. Statistika ipak kaže da su vlasnički psi češći napadači, a iznenadit ćete se koja je rasa u pitanju. Najveći broj ugriza i napada na ljude, bilo da se radi o psima, o mačkama ili nekim drugim životinjima koje ljudi drže kao kućne ljubimce, naprave labrador retriveri, koji su pojam dobrote, pojam životinje, odnosno kućnog ljubimca koga treba imati u sebe, čak 67% napada. Neki marketing koji, to je, ja bih možda rekao, negativni marketing koji imaju filmovi, hollywoodske priče o lepim kućnim ljubimcima kao što su bernardinci, dalmatineri ili pekinezeri možda čak, vrlo često dovode u zabludu ljude koji biraju svoje kućne ljubimce. I pekinezeri, i dalmatineri, i bernardinci su među prvih 10 rasa po ujedljivosti, o tome treba voditi računa.